Ja bih rekao čak da nije ni potreba toliko koliko je solidarnost u pitanju i želja da im pošaljemo i lepe pozdrave kroz ove poklone koje su naši učenici pripremili. Oni će dobiti na taj način podršku koju mi želimo i da im pokažemo. Do saradnje sa humanitarnom organizacijom Srpska solidarnost hranom došla je na inicijativu bivšeg učenika škole koji je član organizacije. Ideja se javila na učeničkom parlamentu, dosta nas se uključilo, pedagog i psiholog su pomogli ovoj akciji i na brz način se razglasilo po cijeloj školi. Svi smo mi hteli da pomognemo toj deci s obzirom na stanje na Kosovu. Ja sam doneo kao i svako dete po jednu kesu puno slatkiša, pribora. Veliko je zadovoljstvo našoj školi i našim učenicima da možemo da učestvujemo u ovakvoj dobrotvornoj akciji, pošto našim vršnjacima sa Kosova je potrebno ovo sve što smo sakupili. Novogodišnji i božićni paketići bit će podeljeni mališanima Kosovskog polja. To je samo jedan mali gest da im se pokaže da nisu sami, da im se pruži podrška i ulepšaju praznici.